Dame i gospodo, naš analitičar večeras je, dragi kolega, urednik portala Vreme, Andrej Ivanji. Dobroveče, Andrej, ćao, dobro vam došao. Dobroveče. Videli smo da se predsednik jako naljutio na pitanje koleginice sa N1, a koje ovih dana postavljaju svi građani, pa evo, postavit ću ga ja tebi, ali da se ne naljutiš, ako nije problem. Dakle, kakva je ono naoružana formacija, ko su ti ljudi, otkud im uniforme i oružije i kakve su im bile namere? Pa, znaš šta, duboko pogrešno je što uopšte ti sada moraš meni da postaviš to pitanje, jer šest dana posle onih tragičnih događaja u Banjskoj na severu Kosova, u međuvremenu sam sasvim ubeđen da nadležne institucije Republike Srbije znaju gotovo sve odgovore. Znači, juče je portal Vremena pitao jednog pukovnika tehničke službe u penziji Vojske Srbije za onaj papir koji je pronađen uz oružje. To je zapisnik. I on je lepo objasnio detalje na koji način u roku od, ne znam, nekoliko minuta može da se potpuno pronađe poreklo tog automatskog bacača granata koji je tamo snimio. Znači, to je bio jedan automatski bacač granata, ne neki pištolji, ne ručno naoružanje. Tako da oni odgovore svakako imaju, sigurno su saslušani i svi oni koji su se sa Kosova, kako je predsednik govorio, prebacili u centralnu Srbiju. Umesto toga, umesto tih odgovora na koje mi zaslužujemo prosto da znamo šta se dogodilo, potpuno proteklih dana, nedelju dana, preko Pinka i sve moguće režimske tabloide, ide vrlo jedan zapaljivi narativ koji je fokusiran na to da su Srbi tamo likvidirani. Direktor Kancelarije za Kijem, Petar Petković, sa nekom meni dosta čudnom sladostrašću objašnjava kako su ubijeni iz blizine i našta liči glava jednog od preminulih. Ja uopšte ne želim da ulazim u to iz poštovanja prema porodici preminulog. Znači, potpuno je fokus na to kako su Srbi ubijeni, likvidirani, koji su se predali, podignutih ruku. I zanemaruje se to osnovno pitanje, šta će toliki naoružani ljudi tamo? Odgovor na jedno pitanje imamo. Radojičić jeste bio tamo, to je indirektno i Vučić potvrdio, a ti ljudi su očigledno neki ljudi tamo koji žive sa severa Kosova, ali više od toga ne znam. Šta je bio cilj Radojičića? Ne zna se, a ti ljudi, ja mogu lako da zamislim, su neki od njih iz nekog čistog osjećanja nemoći, želje da se nekako suprotstave nekoj represiji, prosto krenuli i sledili ga, pa su se onda našli tamo toliko naoruženi i očigledno dosta brzo zaokruženi kosovskom policijom. I očigledno nepripremljeni, što sljedeće oni snimci, ono sunčanje. Ne, ne, to je toliko aljkavo, očigledno, šta god je bio cilj urađena akcija, to je baš onako... E sad, zamislimo da predsjednik govori istinu kad kaže da nije ništa znao o konkretnoj akciji u Banjskoj, ali onda, ako je to tako, da li ga to neznanje abolira od odgovornosti, jer ako je Goslan Radojičić, a deluje da jeste taj glavni komandant sa Šešerićem, koji gleda u drona pa se posle skloni, on je kao potpredsednik Srpske liste zapravo potpredsednik SNS podružnice u Severnoj Mitrovici. I kako onda je moguće da predsjednik Vučić ne zna šta mu radi saradnik? Ne, ne, sasvim sigurno to predsjednika ne abolira, jer je vrlo interesantno i koliko je biranim rečima Vučić, koji nije baš poznat za bira reči kad se priča o svojim saradnicima i ministrima, a kamoli sa nekim opozicionim liderima, koliko je on biranih reči rekao da je Radojičić, on siguran da je to čovek koji samo nešto se bori za slobodu svog naroda, eto i nešto ima što nije baš kako treba što on radi. Čistosta poštovanje. Drugo, nije to ništa novo. Setimo se Radojičića u julu prošle godine kako je sam sebe snimio na brdima u Kosovu i poručio, vratio sam se, znate već šta to znači. Pa evo, znači, to znači. A drugo, taj isti Radojičić se pre neki dan na vojnoj vežbi Granit 2023. slikao sa oficirima Vojske Srbije, sa Petrom Petkovićem, i tamo je bio i Rakić, predsednik Srpske liste, ali bio čovjek tu na vojnoj vežbi, i gde god se neki snimci, on je stalno tu negde gde se manifestacije, gde je Vučić, gde se nešto događa. Znači, to je čovek koji je tu negde saradnik ove vlasti, ovog predsednika Srpske napredne stranke, a to da saradnici se nekada malo i otrgnu kontrole, pa to, setimo se Arkana.
i istočne Slavonije. Podseća dosta položaj o svemu što se zna Milana Radojičića u Severnoj Mitrovici na status kakav je Arkan imao u istočnoj Slavoniji. I on je na početku bio dosta pod kontrolom, pa je onda krenuo nešto sam da radi, pa je završio kako je završio. Tako da je možda Radojičić imao neke svoje namere i ciljeve koji teško ih je dokučiti u ovom trenutku. Činjenica je da je na Kosovo i Metohiji trenutno ugrožen, uplašen, pa i sve češće napadan srpski narod. Teško da mi odavde iz Beograda ili iz centralne Srbije uopšte možemo da zamislimo pod kakvim pritiskom žive obični ljudi i ranije, a pogotovo od ovog događaja u Banjskoj. Pa je li moguće da je njihova jedina zaštita oličena u vidu tih kontroverznih biznismena poput Radojičića ili Veselinovića, ljudi sa ivice ili da se ne ležemo čak i preko ivice zakona. Ako ovo takvi vladaju ili bar sprovode odluke Beograda, pa se ponekad, kao što si rekao, i sami zaigraju. Je li moguće da je jedina zaštita Srba na Kosovu da su ti ljudi? Pa ja se bojim da Srbi koji žive na Kosovu u stvari nemaju nikakvu zaštitu i to jeste rezultat politike Aleksandra Vučića na Kosovu. Znači, ti ljudi se nalaze bukvalno između vlasti u Prištini, koje pod Kurtijem provode jednu vrlo tvrdu, represivnu politiku i sa druge strane srpske liste, a ja ću podsjetiti šta je Oliver Uvanović u intervju za vreme 2017. godine, nekoliko meseci pred smrt, govorio. Govorio o strahu Srba od ekstremnih Srba i vrlo detaljno opisao kako to izgleda u Mitrovici, gde je bezblašće, gde postoji toliko kriminala, toliko paljenja, toliko podmetnutih bombi bez ikakve rezultata bilo koje istrage. I to očigledno nije postalo bolje. Znači, ti ljudi tamo, jeste, vrlo je teško nama da zamislimo pod kojim pritiskom, pod kojim stresom ljudi tamo žive u strahu i od svojih i od njihovih. I sad šta da radi? Znači, ja stvarno postoji ta naoružana grupa i to što su pucali na kosovske policajce, očigledno, ja ne mogu da nemam asocijaciju na početke oslobodilačke vojske Kosova, tamo negde u 97. 98. kad su neki tamo Albanci se naoružali, dosta im je bilo rugovinog Gandi politike i krenuli su da likvidiraju i ubijaju policijske patrole po Kosovu. Onda su dospeli na terorističku listu Sjedinjenih Američkih Država, privremeno, a onda su postali partneri NATO-a. Može biti nekom ovim običnim ljudima prosto dozlogrdilo i da su pošli iz nekog osjećanja nešto da urade. Nekako da se... Slobodilačka vojska Kosova, ali sada sa druge strane. Ali drugačije. Sad ćete vidite kako to izgleda kada smo mi u ovakvoj situaciji. U priči u kojoj nam i dalje mnogo toga nije jasno, možda je jedino jasna činjenica da ovo nije dobro. I ne samo da sad nije dobro, već ti pregovori već godinama nigde, ne da ne idu, nego samo stvaraju još veće i veće tenzije i osjećaj da svakog trenutka to možda eskalira. Pa, jel možemo onda da zaključimo da ni Vučićeva, ni Kurtijeva politika ne donose rezultate i da bi građani Srbije i građani Kosova možda mogli da daju šansu nekim drugim garniturama koje bi mogli da razgovaraju za početak, da ne budu jedan za drugog tetke koje krešte i cmizdre? Ja ću se delimično samo složiti sa tobom. Ta politika ne daje nikakve rezultate. Ni za Albance, ni za Srbe, gde god je živjeli u Srbiji, Kosovu, cela Srbija, centralna Srbija, kako god. Ali što se tiče rezultata politike koju vodi Kurti i koju vodi Vučić, a to su dva suparnika koji su se sada onako narogušili jedan do drugog do daske. Znači, trenutna situacija je takva da Srba nema u institucijama Kosova. Nema ih u policiji, nema ih u sudstvu, nema srpskih gradonačelnika. Znači, potpuno su izvan kosovskih institucija. Trenutni rezultat neke ove čudne akcije tamo je taj da većina zapadnih zemalja govori o aktu terorizma. I ako se dokaže da je to oružje ili bilo šta drugo tamo stiglo u saznanju nekih službi Hadži Vulina ili slično, onda će Srbija biti proglašena za državu koja sponzoriše terorizam. Znači, sva ona defanziva u kojoj je bio Kurti, koga su ozbiljno pritiskali zato što nikako da popusti zajednicu srpskih opština, sada prelazi na srpsku stranu. Srbija je pod pritiskom i to je trenutno rezultat kosovske politike Aleksandra Vučića. Znači, Kurti je izvukao
neke koristi za sebe, a šta god ta dvojica radila i nastavila ovako za narod i Albance, Srbe, to svakako ne valja. I konačno, iz ugla novinara, kako tumačiš ovu paradoksalnu situaciju koju smo imali u nedelju? Znaš i sam da specijalne emisije na Pinku se sklope u roku od odmah sa dramatičnom muzikom, sa dramatičnim naslovima. Međutim, od svih televizija sa nacionalnom frekvencijom, od svih tabloida koji se inače posebno busaju u grudi patriotizmom i ljubavlju prema Kosovu, čuli smo, videli i pročitali ništa. Pa evo, sam predsjednik je, ukoliko je želeo u nedelju da se informiše šta se dešava u Banjskoj, morao da okrene na mrskimu N1. Kako ti tumačiš tu ružičastu tišinu? Mislim da su oni potpuno bili zatečeni. Ne samo oni, nego i predsednik države, kako ti zoveš, urednikom svih mogućih tih kanala. Bili su zatečeni i to se videlo. Nisu znali šta će. On nije znao očigledno šta će. Mnogo je prošlo, koliko 20 sati pre nego što se on obratio uopšte javnosti ili preko 20 sati. A to malo pokazuje na to onu poslovicu kad s đavolom tikve sadiš, mogao bi Radojičić u glavu da ti se obije. Ja imam utisak da oni nisu znali šta se tu radi, a rezultat toga, te akcije, svakako nije u interesu politike Aleksandra Vučića. To je rezultat. Šta su imali nameru, nije nama ovde, laicima, jasno, a ne dobijamo odgovor sa vrha. Andri, hvala ti puno na gostovanju. Nije baš ni da si mogao da nas odbiješ s obzirom na koji način sam te pozvao onog dana telefonom. Dakle, gledalci, ovo je jedina tema ove nedelje, a nije baš godna za satiru. Dođi, molim te, obavezno moraš. Ajde, želim nam da me nikad više ne zoveš s takvim obrazloženjem. I zanimljivo je još nešto, sve ove godine ljudi nam govore, ma vama je lako, ova vlast vam daje toliko materijala za satiru i uglavnom jeste. E pa sad su izgleda obrnuli igricu i bukvalno nas doveli do momenta u kojem ništa više nije smešno. Oni i dalje jesu vlast, ali je sve tužnije i sve bolnije, nažalost vidimo i krvavije. I zato, gledaoci, ako vam je opet do smeha, menjaj, brate, nešto. Dame i gospodo, čitajte Vreme. Andri Ivanji. Hvala ti puno, kolega.